I ono što smo na početku rekli, jako lepo oplemeniti taj svoj neki životni prostor u kome smo. I onda tako ste jednostavno spontano došli na to da ste počeli da u okviru firme Intercom raditi neke druge stvari, a to je uređenje, odnosno oplemenjivanje nekih površina, je li tako? Kad su u pitanju dvorišta, vikendice, okućnice, šta u stvari radite još? Evo, prije nego što krenemo na to, samo da toliko napomenem da imamo sve rezervne dijelove za tih motora. Znači, na samohodnim motorima ima Brixen Stratom motor, ima Aspera i ima GGP motor. Znači, svi ti motori su normalno troši se, potrebno rezervni deo. Mi imamo servisnu mrežu u cijeloj Srbiji, negde oko 25-26 servisa pod ugovorom radi sa nama. Znači, što se tiče u garantnom i u vangarantnom roku, mi obezbedjujemo sve rezervne delove i kompletan potrošni materijal za određene uređaje, mislim, za sve uređaje, hoću da kažem, ali to se zna da leti najpotrebnije nož za kosilicu, na primjer, a zimi lanac za motornu testeru. Pa mogu vam reći, ja sam tako prošla, evo iskreno ću vam reći, prošle godine, pošto u Somboru imam neki objekat i često kosimo električnom kosilicom, ali ubrzo ću kod vas nabaviti i benzinsku, videla sam asortiman, je lakše sa benzinskom raditi, puno lakše, nož i onaj deo, onaj šraf, za koji se šrafi, da, pa da, za kosačicu, nešto sam malo onako nehotice naletela na neki kamen i malo sam ja to znala. Ali srećom imali ste u Somboru i rezervni deo i sve i to nije bilo skupo i bila sam sva presretna što ne moram novu kosačicu kupiti. Znači, to je jedno moje iskustvo. Da, mislim, noževe za kosilice mi imamo ne samo za naše uređaje, nego za sve moguće modele što postoji u Srbiji. Znači, negde oko 220 modela noževa imamo. Znači, bez obzira da li su kupili kod vas ili ne, vi svakako rezervne delove imate. Jeste, svakako imamo, što se tiče noževa, imamo kompletno. E sad, možda tu ono što nema za te kineske modele, ali to sad već i ne smatramo tako da bi trebalo da... O tome treba Kinezi da se brinu. E, baš tako. Pa da, ko je prodao. E, baš tako. A ono što ste malo prepitali za uređenje bašte, znači, otprilike pre možda 4-5 godina suprug je razmišljao o tome da bi trebalo da se bavi sa kamenom. E sad, to za mene bilo je onako, sačuvaj Bože, to je teško, to se ne može izmeriti. Ja volim jako da kad pravim inventar, brojka je brojka, to je izbrojeno i to je tačno. I uglavnom mi smo onda počeli prvo sa kamenom, prirodnim kamenom da se bavimo, uvoz iz Belgije, iz Brazila, iz Indije, mislim iz svih meridijana da kažemo tako. Uglavnom je išlo kamen za uređenje dvorišta, bašte, terase i takve stvari. Znači oko fontanice, oko vodopada, oko tih veštačkih jezera. Ali da li ste originalno ime? To je iz ono porodice Kremenko Flinston? Jeste. Ko je bio kum za to ime? Suprug je to sve smislio i neko godinu dana je to postovalo pod Intercomom kao jedna poslovna jedinica. Do pre 3 godine kad smo faktički u stvari otvorili još jedno preduzeće, znači Flintstone je sad isto jedan... Dugo čerka Intercoma, tako nekako mu dođe, jel? Pa tako, otprilike mislim mlađa čerka nekako. Mlađa čerka. Da, da, i sad Flintstone se bavi sa uvozom kamena i sa uvozom kompletan program za veštačko jezero. Znači tu pada i folija i te koritokade za pravljenje jezera od 150 do 1000 litara. Pumpe, filteri, usisivač. Eto, do pre 2 godine ja nisam znala da treba i jezero usisavati. Eto, ko ima problem sa muljem dole, zna se da imamo usisivač za mulje. Eto. Znate što ću ja vama predložiti? Mi ćemo napraviti jednu minut pauzu, ali ja bih volila samo, zato pravimo minut pauzu, da pokažemo taj vaš asortiman gledalcima. Pa nek malo i uživaju u ovim kadrovima koji slede, jel dobro? A poslije ćemo nastaviti razgovor. Flintstones, they're the modern Stone Age family.